I dobar dan, dobrodošli u moj video. Dakle, nedelja je 10 sati ujutru i ja sam odlučila da spremim jedan desert koji ćemo imati ovih dana da jedemo. Jedan letnji kolač, dakle, sa ananasom. Recept je od moje mame, dakle, ona ga već isprobala, tako da sam ja sad odlučila da ga napravim. I to radi se vrlo jednostavno. Pa, da krenemo. Evo, ako šta će nam biti potrebno. Dobro, vidite, da mi se vidite. Inače, uključila sam ventilator, evo pokazuje 29 stepeni. Tako da je danas toplo i kasnije možda odem na bazen. No, ajde da se vratimo na ovo. Znači, šta će nam biti potrebno za ovaj kolač? Biće nam potrebno ananas, ali naravno ne ovaj cijel ananas. Ostatak ću da zaledim, jeli? Znači, ovaj ananas sam uzela na ovaj ponudi u Lidlu. Imala sam tu karticu, tu popust uz njihovu jeli, tu karticu i onda sam ga kupila za nekih euro i 30 je bio ceo, tako da mi se isplatilo, ono, ogroman je i to. E sad, znači, bit će nam potreban ananas, bit će nam potrebna ovako jedna pamlaka za mućenje, ovaj šlag, znači, ma mislim, uzmite ovaj praškasti šlag gdje sam ovo našla na akciji, pa ovaj ne izmrti sprak šećer, onda možete prođe, a imam inače ono naše domaće. E onda, pavlake, ja sam uzela dve, pa sad vidjet ću, ja pravim u ovu meru. Ups, evo. U ovu meru pravim, tako da sam uzela te dve pavlake, možete i više, naravno, vi povećavajte mere za koliko ima, koliko vam treba. Ja to sve od prilike, znači. E, onda sam uzela ovaj keks, buter keks i piškote, znači kombinovat ću ovaj keks i piškote, keks ću staviti dole, pa ću piškote u sredinu. E, onda evo ga, znači šećer, prag šećer, mrvice za posipanje. I to je to, znači ništa se ne peče, nema jaja, nema mlijeka. Odlično, pa da krenemo prvo, znači ananas da ljuštim. Svecka. E, evo ga, znači ovo sam ocekla i sad evo ga ovako ljuštite. To je svecka, te ga uzmete jedan veliki oštar nož. Evo ga, baš je ono zreo. Da kažemo, skoro i prezreo. Biće lijepo, odličan. I evo on već ispustio sok. Tako da kad ga isesem na kockice, onda ga stavim ovdje i malo odlamo vode, onda će on još više da ispusti sokić. Ajde da ga ja skoro zoljuštim. E, evo ga. Znači, ananas. Evo već sam počela da ga seckam. Dakle, baš je zreo. E sad, seckajte što sitnije kockice. Što sitnije, tako je bolje i kad jedete, onda vam neće vam biti pretvrdo. Tako da, nastavljamo sa seckanjem i onda krećemo da pravimo. E tako, isekla sam ananas, evo vidite, ovo je pola ananasa, pola sam zaledila. I sada krećem da mutim ovu pavlaku, šlag u stvari. Tako. Sa šećerom. Znači, prah šećer. Ovo ne znam koliko je. Jedno 100 grama. E, sad to krećemo da mutimo i onda dodajemo ovu pavlaku. Evo ga, ismutili smo i dodajem pavlaku. Ja sam uzela ovu sa 20% masti, u stvari mislim da je ovdje čak. Da, 24%. Iako je baš gusta. I stavit ćemo još jednu. Da bi bio dosta prijatno. Možda preterujem, ali mislim da ne. E, treba nam i za gore da namažemo i onda... E, tako. E, sad to opet izmiksiramo. E, nešto sam zaboravila da vam kažem, jako bitno. Ovaj ananas kad iseckate, stavite znači vodu, pokrijte ga vodom, da vam pusti sok. I onda u taj sok ćemo da umočimo piškote i keks. E sad, pošto sam ja to zaboravila, onda ovo stavljam sad malo u frižider, da on malo pusti svoj sok, pa onda krećem. E, dobro je, ostavio je 5 minuta. I sad cijedim ovaj sok ovako. Sjetila sam se da uzem ovu špatulu. E, tako, možda sam malo i previše soka, ali dobro je. E, vrijeme je da krenemo da mažemo. E, idemo.
Prvo ću dati keks u ovaj sok. E tako. Keks malo više natopite nego piškotu. E, miriši. Miriši na ananas. Bitno da niste ono baš samo u vodu, nego ipak malo, kažem, trebalo bi ipak ovako malo i da vam pusti svoj sok. Mislim, što vam duže stoji, to je bolje. Kažem, možete bilo koji keks, petit, koji god želite. Gle, nisam zatvorila kalup, sad moram da ga se otvorim. Ovo nastavim. Ne, s druge strane. Ili kako? E tako, keks smo poređali. Izgleda nešto kao da li mi se zeznuo, ne mogu što da zatvorim. Ne znam, možda se deformisao od pranja u mojoj mašini. Ne znam, nekako ne kapiram zašto mi se ne zakopčava. Ali nema veze, on može svakako da drži. Ja. Znači idemo sad tu jedan sloj ovako, pa gledajte ravnomjerno da jednako raspodijelite. E tako. Možete vi tu između da stavite možda malo i oraha seckanih ili lešnika, tako malo nešto. Ili gore da potrunite. Ovako. E sad idemo ananas. Ovako jedna. Evo ga. Što ja znam tako od prilike. Evo on još otpušta svoj sok. Pomidore. Šta je nešto danas? Mi sve nešto pada, ispada, kvari se. Bogato će ovo biti. Baš fin, fin, fin. Možete vi manje ananasa da stavite. Može čak obojica puno. Ali nema veze. Kažem, uzmite iz konzerve. Ja sam našla ovaj, tam je bio tamo uz popus karticu. E, idemo sad sloj piškota. Evo ga, svoj piškota. Piškota nisam skroz onako umakla, tek onako da je dodirnete malo tu ovaj, taj sok. Evo ovako. I jo, možda će da miče izađe iz kalupa. Veliko je dosta. Evo ovako, mislim debelo je dosta. E sad ostatak ananasa. A, evo ga, ovdje spušta svoju čorbu. Tako da previše se ne vidim čak vode i usula, nisam je trebala toliko. Znači jedno pola čaše vode samo dobijete, ne cijelu vodu u njega. Jer on evo pušta već svoj sok. Da, miriše prelepo. Mislim konzerviran je meni isto jako lepo. Ali evo, ovaj put pravi. Ovo vrhunski, vrhunski. Uks. E tako, i sad gore idemo, znači šlak. E, evo ga. Znači, kao što vidite, izlazim skoro iz kalupa. E, ja ću sad sa ovim za šlag ovako malo da je ukrasim. Ovo sam u Srbiji kupila još pre par godina. Ovo je baš za šlag ovako da napravite te kao neke šare. I baš je super. Pogotovo kad ima puno šlaga. E, onda, eto tako malo. Tako to, i sad idemo u mrvice. Kažu,
možete orehe, možete šta god. E sad, turtu ćemo da ostavimo najmanje 3 sata u frižideru, najbolje preko noći. I onda presjek. Tako da, naravno, u opisu ovog videa i sledi recept. Dosta, gotovo. Ljudi, ananas torta je spremna, gotova za 15 minuta. Ćao, a ja sad idem da spremam nedeljni ručak i kasnije, ako Bog da, idem na bazen, zato što sam nešto prognozirala da će biti grmljavina tamo oko 1, baš kad ja treba da idem. Tako da, ja sam se danas i rezervisala kartu, tako da idem prvi put na bazen ovde ove godine. Tako da je to ovde, ono, se slavi kao, bukvalno, što ljudi mogu da idu 3 dana na bazen. Zato što ovaj je od skoro leta nije bilo. E, to je to. Toliko od mene za danas, uživajte vi u ovom ostatku vikenda, znači još danas je to nedelja. I to je to. Ćao, pa se gledamo u nekom novom videu.